Neka juga ne pitro se ti amao. On ima bolje nego njega. Ovo je sada bolje. Isto ovo je. A viš ko on, nema da bega, on pa uporom, pa laj. Neko je se vije, ne pi, više ne pipa. Ma jove, neka jebe, jete da ovo ime. Ej, mani se što te sepi, pička ti mani. Ne, još nema zubi, izraste zubi. Na leće on se igra.